et troublant noir, prometteur d'espoir, font passer en moi le plus tendre moi, mieux qu'un long discours pour parler d'amour d'un regard. Ja sam Gabriela Ugović, operska pevačica. Pozivam vas na naš spektakl 13. juna u Gimnaziju, koji je u organizaciji UPP-a Malo Crniće, da dođete i time da pomognemo našem sugrađaninu Matiji Gajiću, koji ima progresivni tumor na mozgu i kome je hitno potrebna operacija i pomoć. Karte po ceni od 500 dinara možete kupiti na sledećim lokacijama. U infocentru turističke organizacije Požarevac na adresi Moše Pijade 1, u poliklinici Tektum koja se nalazi u Knićaninovoj 19 i lokalu Prizemlju koji se nalazi u ulici Kneza Lazara 6/1. Dođite na koncert i pomozite.